trapani! Trapo! Šta? Trapo! Zašto se izležavate za vreme posla? Nove vrtne staze izgledaju vrlo štrumfno, kuckalo. Da, svi štrumfovi lepo štrumfuju, veliki štrumfe. Jo, trapo! U stvari, skoro svaki štrumf. Trapo, oladi malo! Važi, Gruberu! Trapo, idi i sakupi još kamenja, a nama prepusti čekiće. Važi, veliki štrumfe. Vratit ću se s kamenjem dok trepneš. Ovdje nema kamenja. Nema kamenja ovdje. Nema kamenja tamo. Nema kamenja ni ovdje. Hej, ovdje je gomila kamenja. Izgledaju malo čudno, ali trebalo bi da posluže. Kakvo poniženje! Lovimo štrumpfove po ceo dan, a nemamo ni jednog kojim bismo se pohvalili. Opet ćemo večerati pasulj i čorbu od kupusa sa tvorom. Mu, kad bi nam se sreća osmehnula za promenu. Šta je to? Azrele, to je dijamant! Evo ga još jedan, još jedan, još jedan! Mora da su nekome ispali. To znači da ih ima još, još mnogo. Azrele, hajde, počni da tražiš. Ovo je naš srećan dan. Štrumpovi, donio sam mnogo kamenja. Kakvo je to kamenje? Tako je bledo. Je li bolesno? Pa dobro, kamen je kamen, zar ne? Ja ću ga štrumfnuti. Pretvorio se u prah. O, trapovo kamenje je beskorisno. Da, štrumfni ga tamo odakle si ga uzeo i donesi valjano kamenje. Da, ništa ne mogu da uradim kako treba. Mu, bez traga, nigde više nema dijamanata, Azraele. Azraele, pomozi mi da ih nađemo ovde dole. Dijamanti ne padaju s neba. Štrumpf! Oni imaju dijamante. Moj si! U pomoć! Veliki štrumpe, u pomoć! Slušajte! U pomoć, veliki štrumpe! Štrumpovo štrumpovskog, trapa je u nevolji! Brzo, u šumu! Dakle, štrumpfe, prosipaš svoje blago! Kako blago? Pa bacao sam samo neko staro kamenje. Staro kamenje? Reci mi, štrumpfe, ima li još tog starog kamenja? Evo, naravno. Čitava gomila tamo u... U vašem selu, jel' tako? Ne u selu. Ne laži me ti, mali. Gargamele! Pusti tog štrumpa! Još štrumpfova! Azrele, hvata ih! Spremni, štrumpovi? Pali! Vi mali nevaljalci, pokazat ću vam ja! Evo vam ovo i ovo i ovo! Pobacao sam sve dijamante! Gde su nestali? Gde su? Moram imati njihove dijamante. I imat ću njihove dijamante. Da. Štrumpovi će mi uskoro dati drage volje svoje dijamante. I zapamti, Mrgude, velikom štrumpu treba mnogo kamenja. Zato širom otvori oči, prevrni svaki kamen. To je mala šala. Mrzim male šale. Ali zamke mrzim još više. Zato veliki štrumf kaže, uvek gledaj gde staješ i... Jao! U pomoć! Gargamel! Gargamel! Molim vas, nemojte da se plašite. Strašno mi je žao zbog ovoga. I, stvarno?
Mislio sam da sam sklonio sve ove stare zamke. Neki siroti štrumpf može da strada. Zdravo. Zdravo, zdravo. Prijatan dan. Bleh. Sad se ostremo te ogavne ljubaznosti. Bleh, bleh, bleh. Dođi, Azrele. Moramo da spremimo drugo dobro delo. Jama sa živim peskom će zarobiti par štrumpfova. La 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 la. O, sirota stvorenja! Baš užasno! Ja ću vas spasiti! Gargamele, ti! Ti si nas spasao! O, de. Čemu služe prijatelji? Ali, Gargamele, ti nam nikad do sad nisi bio prijatelj. Da, uvek si bio zli, nevaljali podliče robnjak! Ja sam konačno progledao. Mojim danima 15 zluradosti došao je kraj. I da znate, lepše se osjećam kad sam dobar. Da. I sad, da skoknemo do vašeg sela i kažemo velikom dijamantu, ovaj velikom štrumfu dobre vesti. Veliki štrumfe, pogodi ko dolazi na večeru. U redu je, oni su s nama. Upali smo u rupu, veliki štrumpe, Gargamel nas je spasao. Da, baš kao što je spasio mene i Mrguda. Ja sam novi čovek, veliki štrumpe. Malo sutra. O, veliki štrumpe, imaj milosti. Ne znaš kako sam bio usamljen. Uvek sam se borio protiv vas, finih štrumpova. Nikad nisam imao prijatelje. Mi, braćo. Dva put malo sutra. Ali velike štrumfe. Ja mislim da treba da mu pružimo šansu. Hvala ti, brate Licko. Što ja ne bih poneo ova drva do vašeg sela? A onda ćemo ćaskati kao prijatelji. Ne, dosta smo ćaskali. Hajdemo, štrumfovi, odlazimo. Ali velike štrumfe. Ali zvučao je iskreno. Zdravo, Gargamele. Pa. Ako neće da me odvedu do dijamanata, nateraću ih da dijamante donesu meni. Zdravo, mali prijatelju. Izvinite, gosin Gargamele, ali veliki štrumpf kaže da ne smemo da pričamo s tobom. Ali treba mi samo mala malecna usluga, kao drug drugu. Jeli? Da, hteo bih da pozajmim ono kamenje koje imate u selu. Važi, štrumfno ću ti puna kolica. Jer hoćeš? Hvala ti. Onda se vraćam. Nadam se da će se brzo vratiti. Iscrpeo sam svu ljubaznost. Gosin Gargamele, evo tvoj kamenja. O, divno! Ovde sam. Azrele, uspeo sam. Bogat sam, bogat! U znak slavlja, možeš da mazneš štrumpfa. Evo ga. Daj da vidim. Ti glupi balavče. To je kamenje. Kamenje. Ali, rekao si. Da. Mani se toga, Trapo. Napokon sam saznao šta Gargamel hoće. One dijamante koje si štrumpno. Dijamante? A šta su dijamanti, veliki štrumfe? Ovo? I mnogo vrede u svetu ljudi. Vaš lažni prijatelj iskorišćavao vašu dobrotu. Hajdemo, moji mali štrumfovi, završili smo s čarobnjakom. Čekajte, daću vam ove lepe džinđuve za njih. A dodaću i ove drangulije. I sasvim nove narukvice. Ne može, Gargamele. Ali veliki štrumfe, treba mi novo ogledalo. Ja bih želela onu štrumfnu traku. I one džinđuve mogu da posluže. Dobro. Naći ćemo se sutra u podne pored reke. Kad mi date sve dijamante, onda ćete dobiti svoje... Da. Ovo su svi dijamanti, gosam Gargamele. Doneli ste ih. Moje lepe stvarčice. Vrlo dobro. A sada vaša isplata. Razne!
tebe više nije! Nije! Bojao sam se ovoga. Hajdemo, štrumfovi. Moćna čarolija, štrumfni moje čari! Ne trudi se, veliki štrumfe. Prekasno je. Moćna čarolija, štrumfni moje čari! Čuj me sad i sve ispravi! Napokon, Azrele! Bogati smo! Bogati! Nisam baš siguran, Gargamele. Štrumfaj! Ali gde su moji dijamanti? U drugoj veći, zahvaljujući brzoj i čarobnoj zameni. Ne! Ne! O, veliki štrumfe, izvini što smo slušali tog opakog čarobnjaka, a ne tebe. Ali delovao je fino neko vreme. To pokazuje da nekim ljudima ne smete verovati, ma šta vam rekli. Tačno tako, veliki štrumfe. Drugim rečima, ne štrumfajte slatkiše od stranaca ili čudnih čarobnjaka. Ili kako ja to kažem, čuvajte se čarobnjaka u jagnječoj...